Pogledat ćemo kako izgleda jedan radni dan plivačica Stefanije i Katarine Draganov-Čordaš. Radni dan Stefanije i Katarine Draganov-Čordaš, plivačica proletera, posljednjih 12 godina počinje manje više na isti način. Odlazak od kuće u ranim jutarnjim satima, kada im sve najbolje poželi njihova umiljata kuca Skubi, i dolazak na gradski bazen gdje će provesti naredna 2 sata. I tako 2 puta dnevno plus još i teretana. Provedem dnevno do 5 sati sigurno. Ujutru 2 sata, uveče do 3 sata sigurno provedem. Po treningu preplivamo, naravno sve zavisi od perioda, da li smo pripremni period ili da li smo u nekom taperu za neko takmičenje, ali uglavnom kad se pripremamo, plivamo po 6 do 7 km po treningu. To zavisi od perioda, u kom smo periodu trenažno. Možda bude 2 sata, možda bude čak i 5 sati, to zavisi koliko je kilometraža, od toga sve zavisi. Ja plivam otprilike po 5 km i to je to, to je moje što ja treniram, a kad uđem u neki taper takozvani, onda po 2 km je to uglavnom. Tako ukratko izgleda njihov radni dan danas. A kako je sve počelo pre 12 godina, kada su zajedno došle na bazen, jedna sa 5, a druga sa 4 godine. Da, su počele, da, 2000. pre 12 godina. Ja sa 5 godina, Kaća sa 4. Tad smo prvi put došli na bazen, probale i ostale. Pre prvog ulaska u bazen, obe su probale i gimnastiku kod profesora Pavlova. Da, iste te godine smo otišli do centralne škole i bila je neka promocija kao da gimnastike i tako smo nešto i probali i tu smo se isto upisali, tako da smo upored s plivanjem i trenirali gimnastiku jednu godinu dana. I kasnije se, ne znam što desilo, grejanje, valjda nije bilo dobro, nemam pojma, i ostavili smo, batalili smo gimnastiku i opredelili smo se za plivanje. Jednako dugačko vreme na bazenu provodi još jedan član porodice Draganov-Čordaš, mama Irena, doduše u drugoj ulozi. Ja sam tu sekretarica na bazenu, ja već nekih 6-7 godina. Pa dobro, to je bila naša majka, ona nas je prva odnela na bazen i upisala naravno, i eto. I dan danas nas ona vozi, naravno vozi nas i tata, ali uglavnom je to ona, pošto ona radi tamo, tako da je to ona. Pa mi smo počeli prvo sa gimnastikom. Trenili su gimnastiku i posle kuma naša, koja je bila dobra plivačica, državni prvak i to, i ona je rekla da imaju potencijala, da bi bilo šteta da ih ostavim na gimnastici, da ih ne dovedem na bazen. I tu ona me nagovori i tako smo krenuli 2000. godine u februaru. Sa plivanjem. Jedna i druga zajedno su krenule. Kaća imala 3 godine, Stefanija 4. Od prvih koraka, odnosno od zavesaja na bazenu, prošlo je veoma malo vremena do ulaska u takmičarski pogon i prve medalje. Pa ne dugo, možda 2001. smo, ja mislim, osvojile prvu medalju. Da. Prve medalje, da. Prvo takmičanje. Na prvom takmičanju smo odmah ona uzela 2 bronze, a ja 2 srebra. Da. Znači, jako brzo se videlo da će nešto od vas biti. Pa, da. Verovatno, da. Kao i u svakom sportu, neophodna je podrška roditelja. Ovdje pre svega mislim na finansijsko, a Draganovi su u startu sve obaveze imali duplirane. Pa jako je bilo teško u početku, pošto su bile još male, nisu bile ni u reprezentaciji, ništa, i sve puteve, sve mitinge gdje su odlaze, sve smo mi finansirali kao roditelji. Posle kad su već malo stasale, počele bolje da plivaju, ušlo u reprezentaciju, pošla reprezentacija, to uglavnom sve pokriva. Ali u početku je bilo jako teško, jako finansijski, i psihički, i fizički. Vrhunski sport, u svakom slučaju da bi uopšte bio vrhunski, zahteva i mnoge žrtve. Od najbenignijih, kao što su kasni izlasci u grad, pa do krupnih životnih odluka. Pa evo, nas dve smo žrtvovali školu. Idemo vanredno u školu zbog plivanja. I ti isto? Da, da. A što se tiče ovako nekih izlazaka, provoda? Pa i to isto, naravno. Ne možemo... Da izađemo lupom u petak, a u subotu ujutru već imamo trening, kako ne možemo to sve tako. I onda ponekad žrtvujemo izlaske, druženje, ali ipak... Uglavnom se nađe vremena za sve, ali treba samo dobra organizacija. Nekoliko vitrina u kući Draganovih ispunjeno je medaljama, peharima i priznanjima. Neko je jednom čak i pokušao da ih prebroji, ali je odustao kada je stigao do broja 400. Pa najveći uspjeh je naravno 2007. kad sam bila na Evropskom prvenstvu. I bila sam šesta. Posle toga sam u 2010. bila osma. Tako da su mi to najveći uspjes i za to sam najviše ponosna, ali medalje su mi naravno sve bitne, ali najvažnije mi je na Balkanijadi. Naravno, osvojila sam sve medalje, od toga čak 4 zlatne.
Pa najdraža medalja su mi definitivno sa Balkanijade 2010. gde sam bila treća i otpevala sam normu za Evropsko juniorsko te godine u Helsinkiju. I osmo mesto, kao što i Stefanija rekla, u Helsinkiju, isto to sa štafedom smo ostvarili. To i Francuska, koju smo već spomenuli. Stefanija i Katarina vrlo retko su plivale u istim trkama jedna protiv druge, jer su različitih godišta, ali imaju i različite specijalnosti. Pošto je ona mlađa, uglavnom se ne takmičimo zajedno, ali kad se takmičila smo se samo jednom na jednom Kikinda kupu i tu sam je pobedila. Yes. Pa leđno i kraul, ali može i neko mešano, ali uglavnom je to leđno. Pa uglavnom plivam prsno i mešovito. Najviše mi ide prsno, naravno, 200 i 100. U plivanju, kao i u svakom sportu, ima i radovanja i tugovanja. Čini nam se u plivanju baš ima suza, jer tu te ili ima ili nema. Nema šlepanja kao u ekipnim sportovima. Je li bilo i suza zbog plivanja? Naravno, uvek. Nije, kad ne ide po planu, uvek mora malo. Pa naravno, kod mene je to mnogo češće nego što bi trebalo. Ja otprilike, kad god ne otpljam, dobro plačem, ponekad čak i na treningu, ali eto, rastem, pa eto, menjam navike, tako da sve manje i manje. A pretpostavljam da ti to otplaćeš i onda posle dva minuta zaboraviš? Pa ne zaboravim baš tako lako, naročito kad je važno takmičenje i ja ne ostvarim svoje želje, onda to bude malo duži period, jedan, dva dana, možda čak i tri, ali prođe uglavnom i treniram onda još bolje i više i nadam se sledećem takmičenju da će biti sve bolje.